Jednostavno zamislite da, recimo, umesto poreskog opterećenja, odnosno fiskalnog opterećenja, za 100 dinara neto plate, prosečno fiskalno opterećenje je 60 dinara. Znači, poslodavac treba da da 160 dinara. Zamislite kad ne bi davao 160, nego kad bi davao najviše 140. Znači, to je značajno fiskalno opterećenje, pri čemu je ono različito za različite kategorije zaposlenih. Tako da, recimo, oni zaposleni koji primaju ispod, na primer, 16,5 hiljada dinara, što je neka granica siromaštva, oni bi bili potpuno oslobođeni plaćanja doprinosa, tako da bi ukupno fiskalno opterećenje bilo manje. Dakle, ja mislim da ovakva reforma bi uživala veliku podršku poslodavaca, jer bi tačno videli koristi koje imaju, a naravno i ljudi koji očekuju posao.